I gledaj, ove ključavnice prave sve manje i manje. Treba će ti mikroskop na kraju da bi ti ovo učero. Znači, nekada ne malo prihvatim vrat. Otvoreno. Moja dvojica uopšte nisu odgovorna, majke mi. Pa treba neko da mi dođe, da mi mazne ploče. Pa dovoljno da mi mazne Black Sabata, pa da se obogati, a? Ljudi moji budala, stvarno, šta oni znaju šta je vrijednost? Evo ga iz prve. Eto ti ga sad. Nek sad dođe lopov i mazne Black Sabbath, ako može. Da ja čekam malo, stani da sam ja pošao ili sam došao. Ja sam u stvari došao sam budale, a mene budale, gdje mi je sad onaj ključ.